Pozdrav svima ljudi, ja sam Marko, za sve one koji me ne znaju, a vi ste na mom YouTube kanalu. Kao što već vidite, ovo je jedan novi vlogmas video, tako da šta bi vam rekao, nego ostanite do kraja videa. A šta ćemo raditi u ovom videu, pravit ćemo dekoraciju za 100 novogodišnju, tako da ostanite do kraja videa i vidite kako je to meni ispalo, pa možda vam dam neku ideju da i vi napravite nešto slično tome. Evo ovako ljudi, prvo... Sad vam snimam, znači, naknadno voiceover. Uglavnom, prvo što sam uradio jeste da sam napravio ove sanke. To sam vam malo više ubrzao, ali uglavnom sad ću vam sve objasniti. Prvo sam napravio pravougaonik 4 x 2 cm i njega sam isekao na 3 trakice. Onda sam... To ajde, sad čekat ćemo da... Vidite kako sam to uradio, pa ću vam dalje nastaviti s objašnjavanjem. Evo vidite, to sam tako podelio i iscrtao, znači vi ne morate tako, već ako hoćete to da pravite, možete napraviti veće, manje, uglavnom treba samo na kraju sve da vam se lepo uklopi. Onda sam isekao dve trakice od po 2,5 cm i ne znam koliko su bile široke, možda, pa ne znam ni da li su pola. Centimetri, možda i uže. I to sam isto isekao, evo vidite, ja sam vam to sve gore posložio kako će to na kraju da se spaja. Sada sam da pravio kao one nogariće, odnosno postolje na kom će biti gornji deo sanki. Njih vam treba 4, ja mislim da sam to po pola centimetara dugačko i možda manje malo od pola centimetara široko. Uglavnom, ovo što vam ne kažem tačno mere, to možete onako proizvoljno. Ja vam otprilike kažem, pošto stvarno i ne sećam baš, pošto sam ja to na licu mesta i smišljao. Ali verovatno možete i na internetu da nađete baš šablon, a da ga i štampate i... i sečete samo. Da, šta sad sam stavio, to jest napravio trake, valjda 8 cm dugačka, ali sam ih na kraju skratio, koje će mi biti donji deo sanki. I sada sam napravio još jednu prečkicu 2,5 cm, znači kao i ove dve, znači još jedna, tako vam treba i 3. I evo, sada ćete uglavnom u nastavku vidjeti to sklapanje. Evo sada možete vidjeti, ja sam znači ovaj gornji deo sanki prvo zalepio ovim lepkom za drvo. Možete bilo kojim, zato što baš nije pogodan ovaj sa vrućim, ovaj pištolj za vrući lepak, zato što onda neće biti tako precizno zalepljeno i vidjet će se onaj lepak, tako da možete bilo kojim lepkom za papir, a ovo ostalo sam lepio toplim lepkom. I da, napomena, kada ovako nešto radite, obavezno stavite neki papir, nešto, bilo šta da zaštitite sto, inače će vam se propastiti od svega ovoga. A i zato što sam ja sam to stavio i zbog toga zato što sam koristio dosta prirodnih stvari koje iz kojih stalno nešto ispada i one stalno nešto krune, rasipaju, tako da mi je posle to sve to smeće koje otpada od njih na jedno mesto.
Evo, sada sam uzeo da ih obojim i pošto nisam nigde mogao da nađem belu temperu, poslužio sam se ovim korektorom i da, evo vidite, ovde mi se malo, zato što ovde ide jako mala količina ovog silikonskog lepila i onda se on brzo osuši, tako da sam ovo sada prebojao korektorom da bi mi sve bilo iste nijanse bele. Evo sada šta mi sve bilo potrebno, znači od debla drveta sam isekao ovako jednu dasku malo deblju onako da mi se da ne bi pukla prilikom sušenja, pošto je to drvo bilo još uvek sirovo, mislim tek je bilo isečeno tako da nije imalo vremena da se osuši, pa da ne bi puklo ja sam ga malo tanje isekao. To jest malo deblje, onda sam stavio sa ove suprotne strane, znači ne sa one koje ću dolepiti, nego sa one suprotne, sa ovim pištoljem za topli lepak ili glugan sam stavio, napravio kao 4 stopice, tako da kada se to stavi na sto da ne bi grebalo sto i oštetilo ga zato što to nije baš savršeno ravno, a ovu gornju stranu sam uzeo malo i ošmirglao tako da bi bila ravnija i lepša. Onda ovde vidite šta sam koristio, znači ove 4 sveće sam kupio još prošle godine u Lidlu, ja mislim da ih i dalje ima. Ovu sam našao da kućicu keramičku, znači imao sam ovog deda mraza, jednu šišarku i ovo što vidite skroz u levom uglu jeste od nekog žira, pa sad neki deo, ja ne znam što je tačno to, ja sam to prvi put ove godine video. I sad evo vidite kako sam to posložio i ove sanke sam tu ubacio. Znači prvo sam zalepio ovu šišarku i dalje ovo počeo da lepim. Ove sveće, ja mislim da mogu i ove godine se nađu, ali nisam siguran. E, ovo me vam pričam, znači to ja ne znam šta je, znam da je od žira neki deo, ali sad stvarno ne znam šta tačno, ja sam to u šumi pronašao, verovatno i vi možete u nekom parku ili šumi. Ja mislim, e sad ovo su isto prirodne bobice, ja sam to našao na nekom drvetu, valjda su to glogove bobice, ako ne, ja ću vam napisati tu ili u opisu videa koliko su tačno to drveta, te kao bobice crvene, tu ima slično da se kupi. Samo što su malo krupnije, ali meni za ovo nisu mogli ni da posluže te krupnije jer ne bi stale. I tako sam uzeo ove bobice, te lepio, otkinu ih znači odavde sa malim ovom peteljčicom kao da bi duže to bilo sveže i polepio ih na tu šišarku.
Evo vidite, sada sam uzeo i ovog Deda Mraza, to je inače neki ukras za jelku, samo što sam ja skinuo onaj gore povez, končić onaj i ovako ga stavio. Ja mislim da to svi skoro imate, a i ako nemate, oni su jako povoljni. Dalje šta sam uradio jeste da sam jednu jako tanku grančicu isekao ovako i napravio kao uz ovu kolibicu da imaju i neka drva. Posložena tako što sam malo stavio silikona pa naređao par tih grančica, pa opet silikona, pa kao da može se zapali tu logorska vatra. Mislim, takav je efekat dobijen i to mi se baš jako svidelo jer je dosta doprinalo tome, a i verovatno svako od vas može naći tako neku bezveze grančicu. Na kraju sam polepio sve, znači ove kućice i sveće baš, tako da nigde ne može se pomeri. Da, dodao sam nekoliko ovih lešnika i oraha i kasnije vidjet ćete da sam dodao i još nešto tu. Evo sad sam polepio ove sveće, samo morate naneti malo više lepka jer u suprotnom se taj lepak ohladi pre nego što stavite sveću na njega. I tako sam polepio sve ove četiri sveće. Evo vidite kako sam imao ja problem sa ovom najmanjom svećom, nikako nisam mogao da je zalepim, nego sam 4-5 puta to morao da ponavljam, ali sve u svemu bitno je da sam na kraju uspeo. Mislio sam stavim i ovog malo zelenila, sada možete vidjeti, ja sam tu dodao, iza mi je bilo malo šupljikavo, pa sam dodao i od žira ovih kapica, to sam sve našao u prirodi, dodao sam malo od oraha. Evo vidite kako je ispalo ovo sa grančicama. I dodao sam da malo kore drveta, evo možete da vidite još neki lešnik, polovinu oraha. Uglavnom dodao sam da to bude onako malo punije i evo već možete vidjeti kako to ispalo. Evo možete vidjeti i unutra kako to izgleda na tom nekom veštačkom svetlu. Meni se jako dopada, sad ovo je neki prirodni stil, vi možete ići na razne varijante. Uglavnom, nadam se da vam se video dopao, vi ga lajkujte, subscribeujte se i to je to.